Uz uverenje da su u prethodnom mandatu obavili dobar posao i, kako su naglasili, bar za stepen više podigli nivo dostojanstva i demokratičnosti gradskog parlamenta, dosadašnji predsednik i zamenik predsednika Skupštine grada, Saša Milenić i Mildrad Nikolić, zahvalili su medijima na dosadašnjoj saradnji i najavili konstitutivnu sednicu novog saziva. Na zasedanju zakazanom za petak 25. maj biće verifikovano 87 odborničkih mandata i izabran nov predsednik, zamenik predsednika i sekretar gradskog parlamenta. Pored toga, istog dana bi, po svemu sudeći, mogao da bude izabran i gradonačelnik, kao i članovi gradskog veća. U političkim partijama koje će formirati novu skupštinsku većinu, preovladava uverenje da je potrebno izbeći prekid u funkcionisanju izvršnih organa lokalne samouprave, a zbog kontinuiteta poslova, te će najverovatnije 1/3 odbornika podneti zahtev da se sazove sednica Skupštine grada u novom sazivu po hitnom postupku, koju će, verujem, novo izabrani predsednik Skupštine grada takođe u petak, samo koji minut posle konstitutivne sednice, zakazati i održati i dati priliku Skupštini da izabere gradonačelnika i gradsko veće. Iako nije želeo da govori o personalnim promenama među funkcionerima Skupštine grada, Milinić je potvrdio novinarske pretpostavke da će on nastaviti da obavlja funkciju predsednika gradskog parlamenta i u novom sazivu, kao i da će mesto njegovog zamenika i prema novom koalicijnom dogovoru pripasti SPS-u. On je rekao i da su tačni navodi o nameri da se i DSS uključi u vladajuću koaliciju, ali, kako je naglasio, do sada nije bilo odgovora iz gradskog odbora ove partije. Prema Milinićevim rečima, sporazum novih partnera u vlasti uskoro bi mogao da bude formalizovan, a kako je otkrio, već je izvesno da će koalicionim savetom predsedavati Milan Urošević, predsednik gradskog odbora SPO-a.